ulici do manastira, susret živoj vodi, sve češće tako ubiran, jer gradska mi ne godi. Poneli smo bidone, flaše, s vodom na česmi skritoj da zahvatimo nečeg našeg i zdravog i čestitog. Promiču stabla i ograde, krivuda gud se spušta kraj groblja, za nama što ostade, ko opomena sušta. Pusta nas mesta tek omire s nekadašnjošću divni, ko da se svetom groblja šire, bez ljudi nekad živi. Zavičaj, strogost lica u lice, gde zna me svaki atom. Ovde sam bio spokojnim stricem, tam spokojnim bratom. Otac će opet na prag stati, kad vratimo se natrag. I baka će me dočekati i u šporetu vatra. Ja govorim sinu sve to da se ne obnevaži. Sve mine krhkim našim svetom, sem preneto ukaži. Ko da me same reči mole, da ih ne gutam nemo. To naši mrtvi valjda vole, kad ih se spomene. Niko od njih, ko ja, ne preza od pustog rodnog kraja, gde ni sa smrću naša veza ne kida se do kraja. Uz svaki gutljaj žive vode, uz zlatni krst priprate, bližnji nas uvek sretnu ovde i kući nas isprate.